Da ste ljudi, danas ćemo vjerojatno igramo Lords Mobile. Mada ja bih previše da igramo Eat Me Eel. Ma, stvari glupo. Glupa ideja. Možemo da igramo, ne znam, recimo Clash Royale. A će da smanji malo ton. Što da ne? Dobro. Šta je ovo? Što je dešava? Dobro. Idemo da se borimo. Ako izgubimo, oprostite, jer ja sam i dalje noob. Jebote, život, moram nešto da bacim da bi dobio viči. Jebuj, ajde s tu tvoju pišljivu magiju. Što me izradi, jebom mater njegovu. Moram nešto da bacim, makar da bacim skeleton na armiju, nema veze. Jebote, pišljivo. Kurac sam bacio. Ajde, ajde viči, to viči piči. To viči što te malo piči. Jebote život. Mogu da dobijem giant skeleton u ovoj. Jebote. Imam 2000. A što će meni to kad mi trebaju dijamanti? Nema će mi pobjediti. Onak prvi baca. Mene šta briga.
Ajde. Puci. Ušli ne, ako im možda onog pidera. Znao sam! 3, 4, sad! Ne! To je bilo za malo. Sad ćemo imamo koji je bombar jači. I bum. Nijedan. Prosto odgovor. Jo, što me nervira ovaj goblin barrel. Napadni. Znao sam što je trik. Pa da je princ jeboga. Ako baci skeleton na armiju slučajno, Valkyrija će to da sredi. Ajde. Nećeš. Šta rekoh? Bi se zaleteo samo. I ovako možda bi uspela. Jebo ga onaj njegov goblin barrel. Jo, jebo ga. Iskreno. Pa jebote. Život. Ne. Izjebao sam se. Jebote. Skeletone. To skeletoni, mali moj. Što me nervira ova mini peka. Mini kurva. Bolje. Da se kaže. Misli sad kad bi bilo nerešeno. Džoka će bude nerešeno. Vići. Ne. Slučajno, ću da izgubim! Jo, ajde, molim te, prinče. Jo, što me usralo, znači. Jo, usralo me, znači to mnogo. Ja. Lightning chest. Jedan nakon 14 rares. Ovo je King's chest. Je najbolji. Nem da se ponem u arenu. Bone pit.
Malo prije, ovaj četvrti level, pička mu materina. Moram to da bacim da bi dobio ovu kurva rajku. Ne, ajde jebem te! Ajde jebem te usta! I telefon pišljivi. Sad ću ga jebem. Uz K sam potrošio fireball. Ja, mrtav sam, eto, gotovo. Game over. Minus 13, ih. Duda. Bolje kao muda. Da mu trpam nešto, da mu trpam. Da ću mu namestiti tu skeleton armiju. Ovom princu. Mincu, šmincu. Skeletone koristi. On je tamo dobar leg za njega. Šta sve napravila? Dok se oni tu bakčili, ja sam napravio dovoljno vremena da napravim njih dvoje. Uništi to, pederu. Skeleton armija. Šta je bilo sad? Audi baby, brm brm, kao što kaže omčo. Koliko traje bre ovaj gold boost? Ne. A, crown chest. Giant. Može. Ali bolje da je bilo giant skeleton. Ili balloon. Ne. Ajde u njega. Dok ga idem.
level 4. Imamo ovog pedera isto. Goblin barrel. Bre. Miner. Ja sam čuo da je Lava Hound jači od Minera. Victory, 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 victory. Defeat. Shoben. Ement. Defeat, defeat. Victory, victory, victory. Victory. Victory, victory. Victory, defeat, defeat. Victory, defeat, defeat. Victory, victory. Defeat. Yeah, but defeat, victory, victory. Victory, victory. Oh. Whatever. I ovo sigurno neki Kinez ili nešto. Ne padni. Znam ja te trikove. Ja. Ajde, treba mi 8. Jebaš 8. Ja sam ga najbo. Kad vidi bre šta mi sve namesti. Što sve namesti čovek, jebo ga. Pa nema ko to sigurno neki Kinez bre. Oni su bre zaluđili s tim. Sad. Opa. Kuda ćeš to da prođeš princu? Može i tu, što da je? Ajde. To princu je. Čuvam skeletona armiju za njega ako slučajno prođe vič. Nisi trebao tu. A sad ću ti uništi mini peku. Ha! Džoka. Jao, jer ja gledam malo vamo. Ovaj peder će mu uništi. Pa ti to mene stvarno. Pa ne skeleton armiju, jebem te. Es.
sad me znači usrala, je ti mnogo. Mnogo me znači usrala. Al, džoka. To znači da je ovaj loser kad mi je aktivirao glavnu kulu. I pazi ovo, ne znam da je najveći. Pa vidi ti budalo. Vidi boj, ko će da pobedi? Ha, naravno. Ajde, udrite. Udrite. Još bomber da vam pomogne. Puh, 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 puh. Eto, pljujem te. Jebote, shit. Trebalo je poslikat bacio skeleton armiju. Jedno onaj peder tamo. Uvijek mi tako zaustavi princa, jeboga. Koga napravi. Ne znam kako uspe. Sad ću njemu ja. Znači onda vidiš šta je princ. Kurac. Kurac ćete vidjeti. Pa ovaj kučevi telefon, bre. Sve na puko, vidi, nije za ništa više. Ne mogu više. Možemo onda idemo Lord's Mobile.
Malo ćemo nešto igramo. Znači malo se čekamo. Look. Šta je bilo? Ja, jebali ti tvoji message, znači. Zubu te. Jebem te. Kurac ti jebem. Ovo da se bone.
Ajde, ću se borim. Da. Tako to ide. Healuj ti malo. Ja, pa moj avatar mrtav. Ili samo ove dve ostale. I... Pupička ti materinu rikulicki si. To je to bilo za danas. Do njenja. Da ugasim.